Potpisivanje protokola o saradnji veoma je značajno za obe institucije kulture, jer će omogućiti unapređenje kulturne razmene dva grada, rekao je Miloš Nikolić, direktor Narodnog pozorišta iz Subotice. Kako je istakao, već od juna meseca glumci Subotičkog Narodnog pozorišta odigraće predstavu pod nazivom Kus Petlić u režiji Milana Neškovića. Ovo gostovanje još je vrednije jer će se odigrati nakon više godina pauze, a protokolom je predviđena i međusobna promocija prilikom gostovanja na festivalima, događajima i drugim kulturnim projektima. U narednom periodu sa istom predstavom subotički glumci gostovaće i u Novom Sadu na Sterijinom pozorju, a tom prilikom će biti potpisani sporazum o saradnji sa Srpskim narodnim pozorištem. I onda ćemo u neko dogledno vreme zaista imati dosta gostovanja kako iz Beogradskog, tako i iz Novosadskog, a ono što je mnogo važnije za nas, to je da mi gostujemo što više u Beogradu i već imat ćemo njihovo gostovanje. Polako je jun mesec, dolazi sada, završava se sezona, ali mi ćemo imati već njihovo gostovanje na početku septembra. Tako da, taj sporazum nije ono samo potpisali smo dva papira, naravno, nego je jako važno da ta saradnja teče i u životu. To je jako važno, ne samo za razmenu naših predstava, nego svakako i za naše glumce da ih tamo neko i vidi. Poslije toga, naravno, kako to ide, neko može da ih angažuje i za serije i za filmove, što je i nama važno kao i kući da tako i bude. Mi ćemo zajedno i sa Beogradom imati neke zajedničke produkcijske predstave, aplicirat ćemo zajedno na neke projekte, a što se tiče glumaca, ja sam siguran da su oni prezadovoljni, bar mi tako kažu, a ja im verujem.